Gospodine Uskoviću, vi ste 2014. godine preko nemačke humanitarne organizacije HELP uzeli donaciju preko koje ste kupili ovaj cepač i svu onu opremu koja je neophodna, da kažemo, u zimskoj sezoni, kada sve porodice obezbeđuju ogrev. Kažete mi, šta je za vas značila ta pomoć? Radite već dve godine. Eto, kako idu poslovi? Pa poslovi, evo, već vidite kako idu. Znači, radi se, sezonski se radi. Ima posla, može da se prehrani porodica. Hvala, prvo možemo i da zahvalimo opštini Pirot, koja isto tu nešto pomaže. HELP-u, naravno, i njima što su nam dali ove mašine. Radi se, posla ima, sezonska posla ima, veći posao, možemo da prehranimo porodicu, može da se živi od toga, ima posla. Rekli smo da je tokom zimske sezone mnogo više posla, ali ima posla i preko godine, je li tako? Pa gledaj, kad je sezona ima malo više posla, a kad je ovako već hladno i ovo, nema, slabo je posla, ali ima. Ima posla, ali slabije. Ali sezonskim, znači, ima i previše. Jel imate decu? Imamo decu, imam 4 deteta, 3 devojčice, 1 muško. I možemo da preživimo kao svi ostali. Znači. Odlično, hoćete li dečaka usmeravati više ka obrazovanju ili da vam ipak malo i pomogne oko ovoga? Pa ja mislim da ovaj posao neću da ispustim i naravno da će mi biti pomoć i da ga naučimo da radi kao i ja što radim ovo. Mnogo vam hvala i puno sreće u daljem radu. Neka ovaj posao živi i da budete prvi koga će zvati da ljudima pripremi brodu. I neka ljudi zovu slobodno, oni će nas prepoznati garantovano, vizitke, i to ćemo deliti. Neka ljudi zovu i neka da može se... I ono što sam htjela da negde vi kažete, što je jako važno, svi pripadnici ove naše lokalne zajednice ponekad imaju strah kada treba potražiti pomoć od opštine, od nekih udruženja, eto, kao što je ta humanitarna organizacija HELP. Da li vi preporučujete da se eto negde priklone udruženjima lokalnoj samoupravi, da se informišu, da prate konkurse, jer eto može da se dođe do posla? Pa može, ljudi može da uzmu to i trebalo bi da uzmu da rade, ima šanse i samo lokalna uprava da pomaže svim Romima koji hoće da uzmu to, može da idu da se raspitaju u opštinu, da vide kad je konkurs, kad je šta, i nema da pogreše, znači može da uzmu to i nema da pogreše, znači sigurno. Hvala vam lepo. Hvala.